Dobar dan, dobri ljudi, vi koji ste kao ja, što vas žuč muči danas, da, sutra, ne, prekustra, onako, nakustra, bit će dobro. Vi, bolan, što kao ja snimate bake, ono kad vam je dobro. Morao sam da se javim danas, i to ne jednom, nego dva puta. Morao sam ući u live, treba ove da se ponovo pretplate. Znate ovo, treba plate kiriju. Pa ja moram da se oglasim, mislim, kakav bi ja bio kad ne bi dao potpore mojim, ovim, mom stadu da se pretplati ba na moj kanal. Moram da zarađujem, moram da radim. Te odo kuću, šta ću da snimim moju baku, bankomat. Kažu da me najviše vole kad snimam nju. Šta ćete? Zanimljiva je ona mnogima. Meni lično nije, ali je snimam zato što moram staviti bakoju crkavicu u džep. Inače, bogam, nema ni za kafe, ni za cigare, ni za koju pivu. Šta da vam kažem u mom zdravstvenom stanju, evo ovako. Žuč jedan dan dobro, drugi dan loše. Bojim se, ba, sve će to da pređe na creva. Temperatura me šiba, ono, dva dana, ne, tri dana, da. Nisam išao da snimam doktore. Baš zato što nisam bani bio kod doktora. Ali eto, ako bude trebalo, ja ću otići da snimim. Tek onako da se izderem, a vi da vidite. Da ja ako lažem, ba, ja sam u pravu. Što se tiče tamo oni što biju nevine ljude, ne merem ja to rati, ba. Ne ulazim ja u te stvari. Ja ulazim samo gdje ima baki bankomata. To mi je nekako najdraže, najmirnije. Gdje ćeš, ba, da se baka bankomat pobuni? Ja to odmah lako kažem, nije zdrava, i ugasim. A ne daj Bož da se pobune oni, šta postoga da kažem. Neću ja na njih. Neka, ja njih ostavljam da on tamo šire teror po ljudima. Te priče ja neću da vodim. Ja se bavim samo bakama, bankomatima. Iako sam se ja proglasio pravednikom koji ne mere da trpi nepravdu. Ovu trpim. To jest, mislim, možda je meni čak i drago što tamo neko tera druge ljude. Ne smijem da kažem, ba, reć ćute, ba, dobit ću po nošonj. Šta ću posto toga? Bolje da ćutim, rekoh ja samom sebi. I tako ne, treba imat muda za to, ja to nemam. Šta da radim? Nek se bavi neko drugi, ne mogu ja sa svima da se, sa svačim da se bavim, ljudi moji. Ajde ono da kažem iskreno, mislim, strah me. Elem, o čemu ćemo danas da pričamo? Ja, pojavi se lik, kaže, Zoro, dosadna si. Pa evo te, Tito, mislim, kad će ti izmisliti nešto da i mene malo nasmeje? Pazi, Zoro, dosadna si, ali ja te pratim, ne? Ja gledam tvoj kanal i eto sam da ti napišem da si dosadna. I kako, mislim, kako da, šta da mu odgovorim, ajde, šta? Kako da se naljutim? Kako da me uvredi to? Nemoguće nikako. Ja svaki dan očekujem ono željno da neko nađe nešto istinito, da napiše, da me ono zakopane, ali nema, ljudi moji, nema. Samo ono dosadna si, ili što diraš poglavicu, ili ovo, ili ono. Ja, meni Boga, postajete mi dosadni vi što mene napadate. Umete li vi da nađete nešto što je vrijedno mene? Možete li naći neku uvredu da ja kažem, jebote, a joj, naopako, šta napisa čovjek, učuta me dva dana. Ne, nema toga. Nisu sposobni. Šta da vam kažem? Jedno da snimam ja isto, ono, nemu šenu, ono, nemu scenu, ne, de kao pričam, a ništa se ne čuje kao što radi tamo taj humanitarac. A, ljudi moji, dokle će ovako da ide? Inače, danas kiša je padala, postoga sa sunca. Ne znam ni ja, Bogan, kako je u vrijeme. Meni došlo da posadim burduša, da im da neće porikne drugi. Ali ne može ni to da se radi. Ljudi moji, ne može. Ne može.
Jer staću u kuću, aj reko i ja isto moram sad ići za Bolonju da ja isto nađem neku baku, bankomata, ima i dosta, moram, mogu samo da biram, ne? A tamo se njih, troj, četvorca se bao komili na onu. Ja ću naći sama jednu. A problem je što ne zna priča, mislim priča italijanski, kako ćemo taj problem da rešimo? Nema veze, bit će ona scena, gluvo nema, ne, nema, vi gledate da se usta mrdaju, a ne izlazi avaz iz usta, zato što sam ja smanjila ton. Ne smijem da se čuje nešto. Jer ona kad počne priča, ona priča o sve, ona to razveze, a ja ne smijem, ne smijem. Pa onda kaže, ma jok bre, priča o mrtvima, to nećemo. Ne, žućo, priča ono onima što su tamo, nego ti ne smiješ to da pustiš. Ali aj nema veze. Mi smo mali, bezvredni kanal. Šta ba njih briga šta pričamo mi ovdje, ovako mali na kanalu. E sad, piše mi jedna gospođa na jedno možda 10 videa ispod ovog, gdje sam išla u Bolonju, kaže, Zoro, ne vidiš, ja sam ti pisala i ranije, tvoji komentari ne izlaze, ne znam zbog čega, ja vidim šta ti pišeš, ali ja vidim samo polovinu, kad uključim da ti vidim ceo komentar, ne vidi se, ne znam šta je sa tvojim nickname. Stoga ili napravite drugi i pišite ovdje, ali vi ste iza, daleko ste i u mom kanalu, ne? Vi ste na onim predzadnjim videima, praktički sad su izašli novi, ja vas ne vidim. Uopšte vas ne vidim. Ja sad čekam ovdje dođu ovce, ba. Da dovede komšija ovce. Te ne znam, možda ću ja isto kupim jednog ovna, pa nek i on isto bleji ovdje. Pa šta me briga, može mi se, može se, ba meni. Je li ovaj, sam da vas pitam, šta ste vi, jeste iščankale šta za ovaj za dan zaljubljeni? Jeste iskupile para? Jeste li sakrile šta? Treba se donirat, majke mi. Treba se donirat, mislim, nešto ste se učutale. A onaj dole, Boga mi, pored žuča, creva, ne znam, i onih drugih neorgana što ima, Boga mi podiglio. Nego ovaj to što su vam poklonili, ako su vam išla poklonili, za 8. mart, za dan zaljubljenih, ispričavam se, ne. Vi to ovaj prodajte. A šta će da im poklone? Neka je dobila, joj, jeste vidjeli Facebook? Pun Facebook, meni cveće, meni ovo, a sve su ono izložile šta su im poklonili, ne. Čekaj bre, stani mislim. Buke cveća, pa jedna kaže meni poklonio lančić, pa meni ovo. A nijedna nije u vezi, sve su ono van veze, ne. A ima i ovih isto kao udati, meni moj dao ovo, meni onaj dao ono, pa ovaj mi dao. Pa šta se balo mite cijele godine za jedan cvet. Otiđite u baštu, uberte same. Kupite same sebi cvet, jebote. Šta to slikate, mislim, na Facebooku? Vi sramote, poklonio mi buket cvijeća. Pa to je dan kao što su drugi dan. Mislim, meni je dan zaljubljeni svaki dan, jebote. Sad ja slikam cvijet što mi je poklonio ovaj moj buket cvijeća i drugi poklon što sam dobila stavim na Facebook. Pa nisam luda, mislim. Pa šta vam to treba? Nego se vi pobrinite. Pobrinite se da skupite ba money money, jel to treba dole ovog Big Brotheru, a cvijeće što ste vi dobile, to njega ne interesuje, znate vi, nije on zaljubljen, ne mora on da glumi da vas voli, dovoljno je da se on pojavi, vi odmah ono zahitrate, poludite, stoga prodajte sad poklone, uzimajte tamo plate od muževa i šaljite. Boga vam postala kriza. Kriza, kriza. Zato se i snima baka bankoma. Što je kriza? Ovim putem da pozdravim i ovog isto, ako je muško, ne znam. Ja to uvek zovem polu. Polu muško, polu žensko. Polu žensko, polu muško. Pozdrav tebi ovaj, joj. Hvala ti što ti meni reče da sam ja dosadna, ali ja volim kad sam dosadna. Ja ću uvek da budem dosadna, znaš. Srce moje lepo, nego sti dole posvijeti samoj sebi, znaš. To je sigurno neko žensko. Gdje će to ba napisat, muško? To je sigurno neko žensko, ono ušlo u krizu. Ja, sam da vam kažem. Naručila sam metal detektor preko Amazona, sad treba da mi stiže. Stoga da ću ovih dana se bacim u traženje stvari. Komšija ovdje ima metal detektor. Vi ljudi, vidite šta je on sve živo našao iz drugog, iz prvog, iz drugog svjetskog rata. Ja kad sam vidjela one bombe u kući, ja malo da poludim. Ali ne smije da se uzmu one što su još uvijek, što nisu pukle. Ne, mora se zove policija.
nego on skuplja one polovine, pa kad sam vidjela koliki je onaj đavo, ja reko komšija, ja sutra kupujem metal detektor. I tako da sam ga naručila. Pa ću da vas vodim sa mnom ovdje u šume, pa da tražimo i mi isto šlemove i ostale stvari. To će meni da bude zanimacija. Možda ja, Bogam, nađem i nešto žuto. Nikad se ne zna. Dobro, ljudi, ja da vas pozdravim, pa da vas pozdravim. Da vas pozdravim, pa se mi lijepo čujemo.